deci i meta koju udjeljujete neka pripadne roditeljima i rođacima, siročadi i siromasima i putnicima namjernicima, a za dobro koje učinite, Allah sigurno zna. Pitaju te kome će udjeljivati, reci, i meta koju udjeljujete neka pripadne roditeljima i rođacima, siročadi i siromasima i putnicima namjernicima, a za dobro koje učinite, Allah sigurno zna. Ako pitaš šta je islam, evo šta, čisto srce, dobra duša koja zna da je život zdrav i radin krepostan, ko molitva Bogu dragom ugodan. Bitma tvoju. I tako kako mali raste, raste. Koliko je njemu sad? 2 godine. 2 godine. Muž kažete kako on još uvijek na lijekove, jel troši? Jel? Trošim i ja i ja. Ne znam, nemam djetu zašto uzeti Pampas. Pa ne jel u vas dolu? Pa Pampas nemamo, ni ona nemamo da smo. Ne znam, možemo vam vidjeti ako budemo mogli kako onaj, mi ćemo ovaj video postaviti na internet. Ako ko bude pa da pošalje para da bude tako vidjeti, pa ako bude što se moglo ovaj prikupiti, evo i nalje, mi ćemo vam donijeti, javit ćemo. Jel da nemate vi nikakvog telefona? Ne. Nemate. A dobro, vi ste tu uvijek bude. Ako bude nešto, ako budemo mogli, mi ćemo gledati vam. Ovo, jel ne obećam, znači ako bude moglo neki para nešto, ako neko pošalje, kad vidi ovaj video, pa nešto za malo gledam da možete kupiti. O, Bogu vam dao, brate. Kako je, nane? Ne, lako vidiš. Jel? Da idem na do zora. Kukać. Pa, tač moram, ono, bojim se upati su noge. Kažem, dok se ne mogu već ležati. A dodnije mi ležati. Mada, mada. Dodnije, brate, sigurno. A godine? Dodnijem sve. Godine, koliko ti imaš ono? Ne znam, nije, brate. Imam i pun sepac. Jel da? Imam, brate. Bada, bada. 85. 85? Da. Može. Treba putovat. Jest, jest. Svi putuju. Svi, ne samo. Prije ili kasnije? Izgo isto na Vilovača, viš neće ništa. Ne kaže moja činoć. Dobro sam ja 4 udarinu. Kaže ti za 5, ja sam rekao, ja ne znam 10 kila ko ti. Da, da. On se smije. Da, a on sunoć, o, moš to krepaj dodana, šta se narod opucio. Ovdje ovaj moja komšinica obrla. Samo dobila zapatljica i ovaj nešće u 50, jedna umrla, da, da. Kaže, kako, kaže Majljanić, lako Bogu se dano. Viđe kako se taj. Jeste, jeste. Tako je. Kako da. Unuk, slušal unuk? Spava. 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 Ajde. Pa imate li što bašće jeste sad? Jesu. Usijal. Ja sam jednu gredicu. Ja da ne može se. Ne mogu, brate. Gde? Plaćaj. Mada, mada, niko ne isplati se. Da, ovo radi je brate. Ne isplati se čovjek, kako ne može sam. Brate, 50 maraka, zemim 50 maraka. Ne, ja, pa ne, ja vam ne. Ja. A baš ja i tako ne jedem. Dobro. Ništa, znači ako bude nešto moglo se ovaj prikupiti, što se tiče malog, vidjet ćemo stvarno, ako bude, donijet ćemo. Ali, pa ne. Pa donijet ćemo, ona kaže, nema zašto ovaj pelene kup za malog. I, pa kažem, ako neko, mi postavimo na internet ove video, snimimo, pa ako bude, ne, ljudi vide pa pošalju para onda onako pomoći. Ako nešto bude, evo ja isto apelujem kogod vidi, znači video, ako se bude moglo nešto da vam prikupimo pa da donesemo. Ali ne obećajem ništa, znači to je do ljudi, do njihove dobre volje. A ja i do tvoje dobre volje. Pa, ne ti došao da... A? Naravno, naravno, ali mi samo onda donesemo i tako. Da, da. To ljudi na tom internetu danas sašta vide i tako. Uglavnom ova dijaspora, oni vas...
Ima dobri ljudi, pa ovaj hoće pomoći tako pošalju. Teško nam je ko čeka. Pa jeste, ali eto, tako je. Tako je tu. Kako lako mi odredi neko, ne na Dunjaluku neko nema, neko ima i... To je tako. Kad vidimo tako televizora... Dobro, ništa, onda nane, mi idemo polako. Jeste jedno, ja jela danas nije. Nazad. Pa vidimo se onda ako Bog da. Ako Bog da je to. Hvala vam, posadam te muža. Hoće, vidi, da mi ljudi, vidi vaša djeca. A gdje žalost, hajde za nas. Ko se po to za života svog vlada, može reći da islam pripada, a Bog znade ko je kakav samo on. Nek udijeli milost vječnu gobu svom, a Bog znade ko je kakav samo on. Nek udijeli milost vječnu robu svom.